Sjaj ga! Snima! Daj da snimi je propeler, čekaj. A ispod je kupaj lijepo, ga snimaj. Kupaj si tako da ćeš ima pornografiju doma. To se strašno. Evo ću ovo. Nemojte se podaviti. Vi piću su davi. Čekaj, stane nogom. Ajde, jeste se namjestili, brat. Jel ti rekao da zategneš kupaći? Gad, ček! Kupaći! Ma nju ispaljen. Kad ćeš ja se...